Pozdrav ljudi! Dobrodošli u naš novi video. Danas se nalazimo u blizini Šapca, u selu Krivaja. Ovdje smo u gostima nekoliko dana kod Đoletovih rođaka. Ja sam iskreno ovdje prvi put i nisam uopšte obilazila ovaj deo zapadne Srbije. Ono što mogu da vidim ovako iz automobila na prvu jeste da je stvarno prelep. Tako da idete sa nama danas u obilazak ovog lepog mesta. Naravno, čim nas vidite u kolima, znate da putujemo negde. Iskoristili smo naravno 1. maj malo i da prošetamo i da odmorimo. I da se odmorite i vi malo od automobila i da vam prikažemo lepote Srbije, jer mislim da stvarno ovo selo zaslužuje i da vam ga prikažemo na najlepši mogući način. Krenut ćemo odmah sa prikazivanjem imanja kod mog deke i generalno kod mojih rođaka ovde, da vidite čime se oni to bave, jer selo Kriva je poznato po poljoprivredi i po stočarstvu. Odavde počinje kompletno imanje mog deke, kao što možete da čujete odmah. Mislim da se malo čuje u pozadini traktor, ne zamerite na tome. Ovde sa leve strane iza ovog brda isto ima dosta površine, samo što sada trenutno ne možete da vidite, ali sa desne strane, evo ovde, možete da vidite na dole kompletno sve dole posle plastenika i ono imanje na gore, sve to površina koju moj deka pokriva raznim povrćem i voćem. Naravno, ovde gore imamo i grožđe, iza tamo je i pšenica, to ćemo vam sad prikazati. I ovo što vidite naravno ispred, ovo seosko imanje, to je kompletno njihovo. I eto, mi tu volimo da dođemo i da odmorimo dušu. Do duše sada po prvi put i Nina. I beba. I beba. Možda malo duva vetar pa se malo i čuje što bi se reklo. Evo je Alfa parkirana tu. Čeka bunar, čardak, tu se čuva kukuruz, dole su prasići. Svi ćemo poslije dole to da vam pokažemo, ali prvo idemo da vam pokažemo Milku. Kravite! Da vidite, Milke. Ima ih dosta. Naravno, miris i nije bajan, ali naviknete se vremenom. Ali su jako slatke. Evo, javljaju se. Javljaju se. Ovdje se naravno čuva seno. I desno, ne znam sada da li ih ima, da li su puštene, a otišle su na ispašu dole ovce. Njih ćete malo vidjeti kasnije. Ali evo i sve ono što vidite na dole, odavde, da ću podići kameru, ja mislim da će se malo bolje vidjeti, to je isto plac od deke. A tu su naravno i kokoške. Piletina svaki dan. Evo ga i pevac. Nemoj da ih uplašiš. Neću. One tu ručkuju, eno ga kokošinjac dole. A iza su i gude. Sad ulazimo u obor. Kod prasića, evo ga je moj tata, tu stoji, da vidite, i male prasiće, oni se malo plaše od nas, ali su jako slatki, no mogu, eno, najmanji su skroz do kraja, malo ovdje od zvanja, oni se plaše, ovdje se sprema hrana za prasiće, i nakon toga se hrane. Evo je naš pas čuvar i veliko dvorište, naravno velika i obaveza, ali zlatno, imamo jako lepog psa ovde. Dobar je, zlatan pas. Ovde se dešavaju veselja, proslave, konstantno, naravno tu iza u pozadini, tu se sve stavi, tamo se čiste prasići i peče. Rakija, tu je kazan, tu su i kace, velika mesta za rakiju, kako bi moglo sve to da se stavi. Naravno, prelepo izgleda, možda čujete malo muve, ali eto, tu je i kazan, peče se rakija, ovdje se skupljaju šljive i tu stoje, i onda se uveče malo i proveseli, zeza malo, uživa, i tako, ovdje desno je furuna. Tu se peče hleb, peku se prasići. Kao kad dođete u pečenjaru neku u gradu. Eto isto tako, ovdje se spremaju prasići. Mogu da stanu 3 ražnja. Tako da je ovdje idealno. Idealno za spremanje, za uživanje, za hranu. Ekstra. Nina nas vodi desno.
još. Ovde se suši meso inače u ovoj prostori, ali nećemo da otvaramo, sad duva neki vetar. I evo su gude, što bi rekla Nina, svinje. Naravno, ona levo nije brown, samo je malo u blatu, pa se onda, odnosno kupala se malo u blatu, pa je zato takva. Odmah dođete do kapije. Naravno, nije prometna ulica ovde, iskreno sve manje ljudi, kao i u svakom selu, ništa neobično. Naravno, ali pogled ovde što imate panoramu, tamo desno gore je Cer, a siguran sam da znate nešto o tome, tu se odigrala Cerska bitka u Prvom svetskom ratu i tu je, to je sledeće mesto gde vas vodimo, idemo do sela Tekiriš, gde se nalazi spomenik poginulim borcima iz Prvog svetskog rata baš tamo. To je nekih 9,5 km odavde, od sela, ali opet je jako blizu, mislim da ćete za 10 minuta kolim u slučaju da dođete ovde obići i mislim da bi trebalo da obiđete jer zaista veliki istorijski značaj ima. Tako da idemo sad prvo tamo, posle ću vam prikazati i sam centar sela da vidite dole i crkvu. Stigli smo na Cer, ovde je još oštri vazduh, još svežiji. Ovde imamo jednu crkvu, imamo kafić jedan pored kako bi ljudi mogli da sednu. Kao što vidite, gužva je, doduši 1. maje, tako da i nema puno ljudi koliko sam iskreno očekivao. Prethodni put kad smo bili, bilo je više, ali ovde isto. Evo, možete se smestiti i tu da raspalite roštilj, da uživate malo, da se opustite. Sad ću vam pokazati, vamo ima i mural cerskih junaka. Oni su ih tu naslikali. I zaista ovo prelepa stvar. Pokazat ću vam i samu crkvu, doduše malo je muzika ovde, pa ću se potruditi da bude malo glasnije kako ne bi bio neki copyright. Pogledajte samo koliko je lepo, evo i Nina slika. Ovde je mural nacrtan. U periodu od 2014. do 2018. godine crtano. I sada kada ga pogledate, izgleda fenomenalno. Evo je i crkva. Moramo da uđemo unutra, polako. Malih je dimenzija, iskreno. Ali ovde uvek možete da se pomolite, da vidite kako je sagrađeno, da popričate sa sveštenikom, jer sveštenik je ovde uglavnom nedeljom. Generalno ovako svrati ponekad na vrati, ali ovako možete da pogledate, da vidite sve. Na svakom izletištu imate i neki restoran. Ovde možete da svratite, da popijete kafu, samo da upadnem u kanal. I ovde imate poruke. Teško Bogu sa nama, ne laži, ne psuj. I smernice neke. Tu možete da sednete. Mora malo da budem glasniji kako muzika ne bi nadjačala jer bi tu bio copyright. Svakako tu možete da sednete, da odmorite u slučaju da ste više za restoran, a ne da sami sednete ovde i da spremate. Svakako, mi sada idemo sa strane, pokazat ću vam sad jedan lep pogled, jedan lep vidikovac sa desne strane i tu ću sigurno pustiti i dron gde ćete moći sada malo da vidite i Cer iz vazduha. Potrudit ću se naravno da ga ne oborim, obzirom da je, pogledajte samo ovaj pravac. Sad ću ja pustiti dron tu samo pravo, da vidite kako sve to izgleda. Ali pre nego što pustim dron, ovom prilikom da se zahvalim prodaje i otkup delova i servis dronova DJI iz Novog Sada momcima, zbog koji ćete sad imati prilike da vidite ovo. Pomogli su mi mnogo, zahvalan sam im mnogo i u slučaju da vama treba neka pomoć, obavezno im se obratite, nemojte da dajete nekom da pokušava da popravlja dron, imao sam takvih iskustva i samo vam zakomplikuješ više stvari, bolje pošaljite na pravo mesto. A vi sad uživajte u prelepom pogledu.
kada dođete do krsta, desno idete za planinu Cer, gde smo mi bili malo pre, ali evo idemo sada do Tekeriša, obzirom da smo završili malo, posjećemo gore da se vratimo na ručak, sada idemo malo da vidite kako izgleda Tekeriš i kako izgleda sam spomenik. Stigli smo na sam ulaz, od samog krsta nema mnogo, ima bukvalno minut vožnje i odmah ulazimo kod spomenika. Kao što vidite, odmah vidite muzijska postavka Cerska bitka Tekeriš. Radi od 9 do 5. Sad ćemo da uzemo nešto, da prošetamo malo, da vidimo. Možda duva vetar, naravno da duva vetar. I ovde možete da pročitate sve. A mi ćemo sad polako da nastavimo ka samom spomeniku. I evo ga konačno spomenik. Ogromnih je dimenzija, zaista veliko, deluje mnogo. Nažalost, kiša izgleda danas, znate ono kad sačekate dobar dan da dođete da bi snimili nešto, ali malo je tmurnije. Nadam se da se sve lepo vidi, ako ne pojačat ćemo svetlost. Ovde imamo i spomen ploče, i na kralje, i na vojnike, i na sve koji su poginuli naravno. Uvek se obeleži, i tu uvek stoji venac, svake godine. Uskoro će ovde, 15. avgusta bi trebalo ponovo da bude obeležavanje. Tako da ovaj spomenik zaista, zaista veliko i lepo deluje. Čisto, u slučaju da želite da uđete u muzej, ići ćemo i tamo. To je ovaj muzej ispred nas. Tu ćemo ući da vidite isto kako izgleda. A sada ću vam ja svakako prikazati iz vazduha kako izgleda sam Tekeriš, odnosno kako izgleda sam spomenik. Inače u selu živi nekih 300-tinak ljudi otprilike, ne više. Naravno dolaze tu ljudi i zbog samog spomenika i zbog bitke da obilaze, pa i nije toliko prazno, ali opet nije veliko zaista selo. Ispred samog muzeja dočekuju spomenici. Ajmo sa desne strane ćemo prvo. Ovo je kralj Petar I. Karađorđević, vojvoda Petar Bojović, vojvoda Živojin Mišić. Ovde je Aleksandar Karađorđević kralj. Ovde imamo vojvodu Stepu Stepanovića i desno, poslednji, ali ne i najmanje važan spomenik, vojvodi Radomiru Putniku. Ovde je sam ulaz u muzej koji ćemo sad da istražimo, odnosno da vam pokažemo. Ja sam i bio, do duše pre jedno 10 godina kad sam bio dosta manji. Nina je sada prvi put ovde. Evo kako je izgledala Cerska bitka. Gore su kraljevi. I ovde imate sam mapu kako je išla Cerska bitka. Sve ovo sa strane možete da pročitate, a isto tako možete i da pogledate slike kako je sve to izgledalo i koji su to momci sve tada bili. Sa druge strane, tu su uniforme kako su vojnici izgledali, rekonstrukcija, ovo je srpski vojnik, naravno tu je puška sa strane, kao i pištolj, dole je municija, a sa desne strane je kako izgleda austrougarski vojnik, takođe rekonstrukcija i njihovo oružje koje su oni koristili. Možda se pitate zašto Nina ne priča puno trenutno, ali to je zato što isto kao i vama pričam i njoj prvi put ovde, pa jedino ona može da vam prenese utiske, da li se njoj sviđa ili ne. Nina je ovde turista. Nina je turista, da. Nina putuje sa mnom. Ali evo, vratili smo se u selo nakon što smo ručali lepo. Odmah na ulazu u selo imate crkvu Preobraženja. I ovo je jedna od najstarijih crkva u ovom kraju. Sagrađena je 1790. godine. I dan danas, evo kao što vidite, trenutno rekonstrukcija u toku, jer je jako stara. Ali je prelepo. Odmah iza nje, ovde imate školu. Prelazimo polako do škole. I sad ovo igralište levo što vidite, tu je 19. avgusta vašar. Dolaze ljudi sa strane, dolaze ljudi iz svih sela, ovde na vašar. I ovde bude i žurka i ludnica i provode se ljudi, uživaju i sve. Ajde, Nina duva. Nina. Od uvijek sam voljela to da radim kao mala kad dođem do neko selo. Pa ima ih puno ovde, stvarno. Dok vi gledate snimke sela iz vazduha, mi idemo na naše poslednje mesto za danas. U pitanju je Ašikov grob. Kad budemo stigli tamo, ispričat ćemo vam priču koja obeležava taj spomenik, jel te? U pitanju je jedna ljubavna priča. Tako da, ajmo.
I evo nas na spomeniku ljubavi. Ovde je poznati pod nazivom Ašikov grob i vezuje se upravo za sledeću ljubavnu priču. U pitanju su dvoje mladih koji su se ovde tajno sastajali u šumi, odnosno muvali ili ti ašikovali. Nažalost, njihove porodice su bile u jako lošim odnosima, neprijateljskim, do te mere da nisu želeli ni jedno ni drugo za snaju, odnosno zeta. Međutim, njih to nije omelo, njihova ljubav je bila jaka i iskrena, tako da su, nažalost, na kraju ovde i stradali u šumi. Meštani kažu da su njega pojeli vukovi, a da se ona, nažalost, smrzla pored njega. Ako vas to podseća malo na priču Rome i Julije, jeste, nešto je slična situacija, nije baš identično, ali ovo je neka srpska priča i ovo nije legenda, ovo se zaista i desilo, nažalost, iz tog razloga ovaj spomenik je ovde i sagrađen. Tamo, evo sa ove strane, sad ću vam pokažem, je stari spomenik, kako je spomenik na početku izgledao. I on polako, ali sigurno zarasta u travu i sve se manje vidi. Kao što vidite, već i ovaj sam spomenik ovde nije, ne održava se više toliko kao što je bilo nekad, ali je priča zaista fenomenalna i treba ispričati, treba ljudi da znaju o svemu ovom. Idemo do knjige koja jeste ovde spomen ili ti znak same grobnice. Pokušat ću maksimalno da približim ovde kako bi vam pročitala ovaj natpis. Pa kaže, ovde počiva priča o ljubavi. Pavle i Đula postaše deca raja, volali su se iskreno i srećno sve do kraja. To bi bilo to od nas za danas. Nadamo se da ste uživali u ovom videu, nadamo se da vam se svidio ovaj video. U slučaju da jeste, kliknite like. Subscribe. A mi se već vidimo u nekom narednom, sa novim recenzijama, sa novim putovanjem i sa nekim novim mestom, kako po Srbiji, tako i inostranstvu. Pozdrav! Pozdrav.